Dobar dan, dobrodošli i hvala što ste došli dok još tema, kako bismo rekli, gori. Ne, hvala što uvek dolazite dok su goruće teme. I neću sad, zbog bilo koga hoću baš da bude onako profesionalno. Na poziciji ste da možete da radite, da ispravljate, da popravljate, ali nikada nije sporno kada treba o tome da se priča da i tu budete prisutni i ja vam se zato zahvaljujem pre svega. I vama hvala što ove teme pratite na jedan profesionalni način i što nekako pokušavamo da senzacionalizam stavimo po strani, a da ono što je duboko ljudsko stavimo napred i da kažemo da su građani Srbije strašno razočarani ponašanjima roditelja, dece, koja se neadekvatno ponašaju verbalno pa i fizički prema onima koji ih vaspitavaju i uče. Dakle, kad se pošalje dete u školu, očekuje se bezbednost deteta, učenje, znanje, ko to daje? Pa nastavnik, učitelj, ako ćemo ga tući, a ne reći glasno da je najoštrija osuda svih nas. Dakle, nije važno vlast, opozicija, vlada. Ovdje to sve nije bitno. Da, zaista tu smo sada jedinstveni i nekako mi se čini da ima nekih teških situacija u kojima se ipak složimo, a to je da zajednički jedino možemo stati na put nasilju o kome ne samo govorimo, nego ga Boga mi zaista ima. E, ajmo sad, pustili smo malo pre za milion godina pesmu, pa smo se vratili na vreme. I kada sam pričao ovome, evo i sada kada smo iščitali, a i posle ribnikara, kada sada kažemo, nastavnik je zaštititi i od roditelja. E, to se stvarno je jedan format koji onako izlazi van svake pameti, tako ću izraziti svakodnevnim jezikom, da tu sad treba i tu da nekako napravimo neku sponu, da svi budu normalni i da komuniciraju tako kako treba. Kako se vama čini? Jer evo ovako, mi sad iščitali to u petak i pričali o tome i baš smo imali jednu raspravu dobro o tome, ne kažu, ali to je samo vrh ledenog brega. Toliko tih slučajeva ima i za koje ne znamo. Kakva je situacija ovoga trenutka? Je li ovo samo vrh ledenog brega ili su ovo ipak izdvojeni slučaj? Pa dobro, ovo je vrh ledenog brega, pa smo krenuli malo dublje u problem. Znate kako, to jeste jedna piramida i vi morate krenuti, najbolje bi bilo od baze, ali šta je baza? Gde dete dobije vaspitne poruke u porodici? Gde buduće nastavnike i roditelje vaspitavamo? Ipak u porodici. I kad dete koje uči po modelu ima model mame ili tate koji tuku profesora, dakle, problem je neuporedivo veći i granice obrazovanja potpuno prevazilazi. Moramo ovdje da vas prekinemo. Sada kada idemo od početka, onda sad moramo da vidimo i pitanje koje postavljamo i mi, a šta je sa tim roditeljima? Ali ne samo hipotetički šta je s tim roditeljima. Šta je sa roditeljima generalno, kakav je njihov odnos prema društvu, koje su to slike koje oni primaju od društva, od države, od onoga u šta treba da imaju poverenje, pa oni na taj način shvataju da mogu tako da komuniciraju ili da moraju. Dobro, ti će roditelji reći da su se strašno borili za sobstvenu profesionalnu ličnu identifikaciju u vremenu. Ovo sam htio da spitam, jer nas opšta stvar, okruženje, situacija dovela do ovakvih posledica. Ovakve posledice, nažalost, nisu svojstvene samo nama, a ipak smo samo mi imali bombardovanje, sankcije i masu nekih društvenih kretanja koje su sigurno dodatno negativno uticala. Ali šta je suština? Sve vreme mi govorimo o sankcijama i posledicama. Nikako da idemo na onaj prvi korak, da je moje dete upadljivo i da ja vidim da kad se naljuti ili kad ne ide sve po njegovom, da ono drastično reaguje i da zatražim pomoć stručnjaka ili bake, deke koji imaju dobro iskustvo, jer su bake, deke znale kako da agitirano, agresivno dete primire. Ako je previše malo, stave ga na grudi i pričaju mu priče ili pevaju bajkovite pesmice. Ako je malo veće, onda ga vode na neki sport gde će ono da se potroši. U obdaništima vaspitači moraju imati onaj fond znanja koji će prepoznati to agitirano dete budućeg agresivca u ponašanju i prema nastavniku i prema kolegi na radnom mestu i u krajnjem slučaju prema članovima svoje porodice. Ne može niko biti nasilan samo prema nastavniku. On taj model ima već iznegovan kao svoj način socijalnog komuniciranja i mnogo se ranije i na drugom mestu dogodio. Da li društvo imalo i ima uticaja, ima. Da li je društvo u obavezi ne samo da sankcioniše, nego zaista da prevenira. Ja bih nekako znanjem o svemu tome se najpre borila protiv zla, protiv pošlasti koja se zove
agitirano ponašanje, ne umem da kontrolišem, usmeravam ga na druge i praznim se na tom nekom. Da, ajmo sad konkretno, pošto o ovome smo pričali onako jednu godinu dana i kada pričamo o tome šta smo uradili i da smo želeli, ono što je bilo iskreno od vas, mi želimo, koliko ćemo uspeti, ne znam. Ne znam da li je do vas, ali jako veliki broj slučajeva nije dobio svoj epilog. I kada se to tako desi, onda se stvara nepoverenje. Onda neko uzima pravdu u svoje ruke. Dobro, znate šta, nisu svi ti slučajevi ipak isti. Dobro, evo sad ćemo da krenemo. Baš ajde, nova tri moramo, zato što je to ono što je akutno i o čemu gledaoci razmišljaju. I ovo mi je, kad kažete, baki i deke su znale da, pa ovde je baš pitanje onima o sledećem naraštaju baka i deka. Ovde nisu deca u pitanju, ovde su roditelji u pitanju. Ajmo na ova tri slučaja. Pa vidite, prvi slučaj kad dete puši elektronsku cigaretu i nastavnica koja ne predaje matematiku, fiziku, nekako imamo predstavu da su to strogi nastavnici, koja predaje muziku, reaguje. Reaguje apsolutno adekvatno. Ispravno, da. Potpuno ispravno. I dete, po verovatnom modelu koje je negde naučilo steklo, ponaša se krajnje neadekvatno. Šta tu radi škola? Izriče određene mere. A šta se događa? Raspusti. Te mere će se primenjivati u početku školske godine. Šta još radi škola? Centar za socijalni rad obaveštava da mora i socijalna služba da se uključi u problem deteta i porodice koje dete pripada. Šta škola još radi? Škola pravi plan kako će sa svom decom koje su tu imati konkretna predavanja, razgovore, tu neku psihološku komunikaciju da deca razumeju šta se dogodilo i da prave ispravne stavove u vezi sa tim. Kad će to biti? Pa, nažalost, to će biti prvi školski dan u septembru za taj razred, jer je kraj školske godine. Ja ću samo još jedno i tu ću da završim pitanje. Kako sad neko završi školsku godinu? Kod nas u naše vreme, koliko god je to sad opšte mesto i forma koju ja ne volim više da upotrebljam, pa ne bi završio godinu. Kako može neko da završi godinu koju je napravio takav prestup? Kako može neko da kaže, napravio si takav prestup, a dao si primjer tolikim svojim drugarima i tolikim učenicima celoj jednoj generaciji, kako ne treba, i ti ćeš onda završiti godinu i vidjet ćemo šta ćemo s tim s početka sledećeg godina. Vidite, akta koja su međunarodnog karaktera, a štite prava deteta, jesu na strani deteta i dobro je da jesu na strani deteta. Zbog toga mislim, kad govorimo o sankcijama u odnosu na dete, mi smo tu uvek kao društvo zakasnili. I mi, nažalost, moramo, kad imamo takve primere, da se ponovo vraćamo na temu, a šta raditi da se ovo više nikad ne dogodi. Ne završiš godinu? Sada ćemo da vidimo kako ćeš da završiš godinu. I gde će da bude letos? Gde? Sa svojim roditeljima, na nekim razgovorima i sa svojim drugarima, sa psihijatrima, na razgovorima. Zašto je se to desilo tako? Jer sigurno će roditelji biti nezadovoljni time da ipak nisi dobio knjižicu na kraju godine. Ne, to je apsolutno. I Centar za socijalni rad i zdravstvene ustanove imaju dalje svoje aktivnosti u vezi sa tim. Ako je dete mentalno, psihički zdravo, uopšte ne govorimo o konkretnom detetu, nego u principu, jer to su naročito osetljivi podaci i tu uvek vodimo računa, znači to dete će biti upućeno apsolutno u one institucije koje treba i letos da mu pomognu. Ali što se same škole tiče, to dete je dalo pečat početku školske godine. Kakav? Počet ćemo sa ovim temama i ne možemo da ih preskočimo. A taj vape, kao ideja da se uopšte koristi u školi, meni je to potpuno... Otkud, kako, koliko je prisutno... Samo da vas pitam nešto, izvinjam se, sad imam puno pitanja, puno sam u razgovorima. Kažu da profesori, učitelji, nemaju pravo da ulaze u đačke toalete. Znate šta, učenici imaju pravo da sve što primete da nije u redu, zato sve iz dece, uvid dece u to šta je u redu, šta nije. Ali oni nemaju pravo da ulaze u đačke toalete? Pa nemaju osobe suprotnog pola pravo da ulaze u toalete. Znači učiteljica ima pravo da uđe u ženske toalete? Učiteljica može da uđe, nije to zabranjeno. Ali sa ovakvom idejom da ko zna šta može da se dogodi, ne znam da li sme. Ali znate, ne može učiteljica još da bude inspektor. Pa znam, ma ne prebacujemo mi na njih, nego samo je ovo bilo... Da, zapravo, vratit ćemo se na ova dva slučaja, ali ja svih ovih dana čitajući i razmišljajući o pitanjima usmerenim direktno ka vama, to jest ministarstvu, sve više stičem utisak da, ok, do ministarstva je volio bi da vidimo šta je s onim merama, ali ovo je multidisciplinarni problem celog društva. Ovde je agresija kao model ponašanja emitovana prvo sa medija,
potom i sa ulice, iz... Znate šta, to da bude emitovano sve sa medija, ja sam pristalica toga da je to potrebno. Naravno, u formi koja neće biti, kao što smo malo pre rekli, senzacionalistička, nego informativna i sa porukom drugim roditeljima. Savica je mislila da pričamo o ovim slučajima. Ona je mislila o svakoj vrsti agresije koja je emitovana. Ponašanje, kao dominantni model ponašanja u ovom društvu već dugi niz godina. I uopšte više nisam sigurna koliko škola i ministarstvo sa bilo kojim donošenjem, bilo kojih akata, ako nema saradnje sa sudstvom, sa roditeljima, sa centrima za socijalni rad, da uopšte išta može... Da, e sad ja ne znam... Mi smo upravo našim aktima... Koliki su vaši dometi? Dometi su nam da smo u obavezi, da mobilišemo sve. I to smo u svim ovim slučajima uradili. I pravosuđe, i ministarstvo unutrašnjih poslova, i zdravstvenu službu, i jedinicu lokalne samouprave, i centar za socijalni rad. Dakle, naša akta predviđaju da zaista sve ustanove moraju promptno reagovati. I reagovali su u slučaju majke koja je... Jeste majke koja je u školi Jovan Dučić tukla nastavnicu biologije. Ona je prevedena na rok od 30 dana, ako novine. Tako sam informisala. Jel novine ispravno kažu da ste se vi čuli sa tom učiteljicom? Čula sam se sa nastavnicom biologije, koja je zaista sve vreme našeg razgovora plakala. Ona je zaista ispoljila psihički bol više nego onaj fizički koga je takođe bilo. Ona je sa osjećanjem poraza i pada dostojanstva školstva, ne samo sobstvenog, govorila o samom tom događaju i pošto istraga naravno oko svega toga još uvek traje, ne bih mogla da kažem nijedan detalj koji je ona iznela, ali zaista to kroz što je ona prošla i kako je doživjela, reagovala i kako se oporavlja, to je nešto što iziskuje podršku čitavog društva, moju i tekako ima i mojih saradnika u ministarstvu. I ne samo ona, to je uticalo na sve nastave. Mene sad brineš kako će se sad ta grudva koja postaje polako, ide nizbrod i postaje... Pa dobro, to verovatno ste informisani da pre ovih događaja smo sa ministarkom pravde i njenim saradnicima, sindikati obrazovanja, ja i moji saradnici seli, da smo se dogovorili da se ide na izmene krivičnog zakonika koji reguliše ovo pitanje. Dakle, svaka povreda i dostojanstva i psihička i fizička nastavnika, učitelja, uposlenog u obrazovanju će se tretirati kao povreda advokata tokom vršenja njegovih poslovnih obaveza. Izvinite da vas prekidam, je li tu planirano spuštenje starosne granice, pošto ono kako... To će regulisati drugi... Da, to će regulisati drugi zakon za neka ponašanja i dela, rasprava je u toku, ali postoje te međunarodne konvencije koje nas jasno limitiraju koje su to godine, koje su granice i moramo se njih držati. A kad se to očekuje da stupi na snagu? Ja pravo da vam kažem, očekujem u ovoj kalendarskoj godini svakako. Da, bilo bi lepo da početka sledeće godine ili... Ne znam uopšte kako funkcioniš to kad neko shvati i kad dogori do noga, da li je to i koliko je hitno i šta je hitno. Jeste hitno, ali ovim izmenama se ne reguliše samo ovo pitanje koje je za nas trenutno aktuelno, nego mnoga druga. A službena lica ne, rekli ste zato što bi službena lica... Znate, službena lica imaju određena i prava i obaveze. Ne bi mogle sve učiteljice i učitelji da ispune određene obaveze koje ima službeno lice. Šta to znači? To nisam shvatio kad sam čitao. To znači, znate, na primjer, službeno lice u nekim okolnostima mora nositi vatreno oružje. Ne možete obaveziti neku učiteljicu, na primjer. Tako da ovaj status službenog lica zaista niko nije ni tražio, da budem iskrena, ali su tražili da sankcije, dakle, sve izrečene mere zbog povrede nastavnika, učitelja i uposlenih u obrazovanju, da sankcije za to budu neuporedivo jače. I to će tako i biti. Vrlo to podržavamo svi. Kakva je trenutna situacija sa majkom koja je učinila nasilje? Majka je u pritvoru, ja zaista nemam o njoj nikakve informacije. Pod istragom. Ono što je stvorilo, malo i razočaralo, mislim, mi shvatamo potrebu da svako zaštiti svoje dete i tako dalje, ali svest o tome da je neko načinio prestup i da nekako to treba istaći je mnogo bitnija. Javio se otac majke koja je učinila prestup i rekla ništa se nije desilo, ta učiteljica verovatno hoće od nas da iznudi neke pare, što je sve nekako otišlo dalje. E sad... To će organi, neću samo da... Da, treći slučaj. E, sada onaj treći slučaj o kome želimo da pričamo i o tome, a gde su ti roditelji koji su se nasilnički ponašali prema učiteljici koja je dovela Sveti Sava. E sad ovako, ja ću da kažem šta sam ja pročitao, da ne sljam vas u tu situaciju. Majka se izvinila.
shvatila je da je prekršila sve ono što... Da je prešla granice. Da je prešla granice. Onog ponašanja koje je nezadovoljna majka ima pravo da ima. Da, i ovo što nekako nikako ne opravdava. Znači, ali samo da kažemo, u pitanju je devojčica koja... koja boluje zdravstvenih problema, pršljene nije u redu, ima velikih zdravstvenih problema i iz te situacije preterane pažnje, bola, konfuzije u informacijama koje su došle, se ovo desilo. E sada, situacija da se majka izvinila jeste olakšavajuća okolnost u nekom trenutku zbog ove vrlo specifične situacije, ali ne opravdava ovo što se desilo i ne može da opravda. Šta je sa tim slučajem? Pa dobro, različiti su, vi prosto nemate dva identična slučaja, potpuno su i činjenički različiti. Koliko sam ja shvatila, pritvor je ovoj majci određen zato što je bilo pretnji koje su opasne po život i kvalifikovalo se kao jedno posebno krivično delo, odnosno moguće krivično delo, tek će se dokazivati, ne bih naravno da prejudiciram. U ovom slučaju nije bilo takvih pretnji, bilo je pre svega izliva velikog nezadovoljstva na neprimeren način. Eto, usuđujem se tako da kažem sa brzim izvinjenjem i činjenicom da su roditelji u startu bili traumirani, ako je tačno, a ja zaista ne bih smela da iznosim naročito osetljive podatke o detetu. Ako je tačno da devojčica ima bilo kakvih zdravstvenih problema, onda su ti roditelji vulnerabilni i osetljiviji. Jesu. Hoću samo ovo da podvučem, da bi ipak... A ipak nisu pretili ni smrću, ni... Da, ali su pretukli. Naslažem se potpuno, osuđujem postupak. Da je ishod bio kobni, onda izvinjenja ne bi pomogla. Znači, ja poštujem, pravdam, sve mi je jasno, bol je to, ali roditelj je pre svega tu koji mora da se suzdrži. Prema ovom slučaju nećemo dalje da pričamo, mora da se priđe sa svih strani drugačije. Ne možemo očekivati drastične odgovore na sve neadekvatnosti. Stepen neadekvatnosti je različit, ponašanje onih koji su izvršili te radnje je potpuno različit. Da li neko koji je izvršio neprimerenu radnju se i dalje ponaša bahato, osiono, ili ipak se kod njega budi osjećanje krivice, spremnost da menja svoje ponašanje, da šalje poruku da je pogrešio. Ipak, verovatno, organi istrage uzimaju sve to u obzir i kad kvalifikuju sumnju na neko delo, uzimaju sve to u obzir. Dobro. Kako se vama čini sad vaš posao u narednom periodu? Pa znate, nama idu i lepi događaj. 66.970 učenika osmog razreda sutra polaže srpski, odnosno materni jezik, narednog dana matematiku, pa onda izabrani predmet. Time stiču diplomu završene osnovne škole i mogućnost da se upišu u srednje škole. Imaćemo već 2. jula raspored primljene dece u pojedine srednje škole. Želim da najveći broj dece ostvari svoje želje i da se upiše u željenu školu, zato što nije samo sertifikacioni karakter ovog ispita da dobiju diplomu, nego prosto to im je i bodovna stavka za ulazak u srednju školu, vrlo važan ispit. Roditelji su u tremi, deca se pripremaju. Mi smo u martu imali probni maturski ispit, to je mala matura. On je jako lepo prošao. Ja želim da deca budu opuštena, da pokažu svoje stanje. Molim roditelje da im ne prenose sopstvenu anksioznost, nepitost, frustracije, napetost, jer znate, roditelji često pitanjem kako ćeš proći ili vodi računa i tako dalje, podignu detetu tenziju i naravno želim da na najkvalitetniji način urade sva 3 dana svoje obaveze i upišu željene škole. Da. Koliko su uopšte naši dometi u obraćanju roditelja, pošto vidim da u obraćanju ministarstvima i institucijama to sve zahteva procedure, dok se to sve uskladi, to je glava da ti pukne ili možda postoji neka prečica, to je ono moje prijatno pitanje. Ja sam u vašoj emisiji pričala o tome da smo nekako promovisali ove godine te otvorene roditeljske sastanke gde smo molili da kad se nešto dogodi u jednoj školi, pa ne mora ni u mojoj, nego u nekoj susednoj, da pozovemo roditelje, da otvoreno i deca i roditelji i nastavnici razgovaraju na tu temu. Znate, dok se primeni neka sankcija, dok ona da svoju svrhu, prođe vreme i nema satisfakcije. Za mene je činjenica da smo svi udruženo osudili agresivno ponašanje nad nastavnicima. Bitnije nego bilo koja mera konkretna koja će se izreći. Za vas, da li je za počinioce? Za počinioce, znate, strukturu ličnosti je teško menjati.
samo određena struktura ličnosti može na ovaj način reagovati kad je nezadovoljna. Tu su neke druge institucije, a ne obrazovne, poznanije. Da. I sad, kada pričamo o tome ko je poznan, ako ne znamo da je bila preporuka da nastavnici, učitelji ne prave direktne sastanke sa roditeljima. Jedan na jedan. Jedan na jedan. U zadnjoj nedelji, polugodišta i godine. Hoću da pitam. Meni je to potpuno okej. Ali onda hoću da vas pitam samo u kakvom vremenu, kao psihijatr, u kakvom vremenu živimo ako preporučujemo nastavnicima da ne prave susrete jedan na jedan? Zašto je tolika tenzija oko toga? Kako ćemo proći na ispit? Znate šta? Zašto je to sad toliko... Šta smo to uradili da u vremenima kada... Evo, ja mislim da posla ima. Ima i mesta za određene struke onoliko. Ako nema za jednu, ima za drugu. Ko hoće da studira, može uvek. Možda ne baš to, ali nešto slično. A mi smo onako išli prema onome i što smo mogli, što je bilo. Ali nismo toliko bili opterećeni. Nismo. Tom jednom ocenom, jednom i po, jedno manje. Ni naši roditelji. Ne. I naši roditelji su nekako cele godine se malo interesovali kakav je naš uspeh. Bili su najbitniji evaluatori našeg napredovanja i ako bi otišli u školu, mi bi deca bili krivi što smo dobili lošu ocenu, a retko bi odlazili posljednje nedelje. Promenilo se. Zato smo i dali to uputstvo koje je od iduće godine obaveza. Da u posljednjoj nedelji, šta smo videli, prethodnih godina, u posljednjoj nedelji se povećava broj agresivnih ponašanja roditelja prema nastavnicima. A što? Mi smo slučajno... To vas pitam, što? Zato što imaju osjećanje krivice, pitate me sad kao psihijatra. Da, da. Imaju osjećanje krivice što se nisu preko godine interesovali za tu ocenu i taj uspeh i žele detetu koje najviše vole na svetu, što je normalno, žele da učine radost na kraju školske godine i idu na način koji apsolutno nije adekvatan da poprave ocenu. Dakle, ocena se ne popravlja. Ja sam razmišljala da idemo korak dalje, ali nije pedagoški. Da nema popravljanja ocene uopšte u poslednjih 10 dana. Šta si došao? Pa što nije pedagoški? Pa dobro, znate što nije pedagoški? Imate bolesnu decu koja su došla pre kraja školske godine, pa uče. Pa onda kad pravite izuzetke, pa se tu onda idete u ono uzimanje nekih uverenja koja nisu realna i tako dalje. Tako da sa tim se malo sačekalo i mislimo, ali smo bar ocenili kad smo anticipirali kako će nam izgledati kraj školske godine, da je to period koji je pun nekog naboja, pun nerealnih očekivanja roditelja, nekada čak i nastavnika koji se bore za uspjeh svog razreda, svojih favorita i tako dalje, da su tada pritisci najveći i da prosto o uspehu treba da govori i razredni starešina i nastavnik, nekada i psiholog, da bude prisutno i dete i da dođe i roditelj. I da su takvi razgovori primereni i to smo, verujte, uneli u naša akta podzakonska. Da, evo ja ću sad jedan deo razgovora sa Nedom Todorović, taj intervju je otišao 700-800 hiljada davno kada smo pričali, a Neda kao profesorka je rekla i to neću ošte da relativizujem bilo koju stvar, ali samo ideju i profesora kao učenicima, jer je očigledno svuda fercera čim nije dobro. Kaže, ja kada sam bila profesor, uvijek mi je bilo lakše da dam pola ocene više. Znači, kada dam pola ocene više, to mi se kroz život kasnije mi se pokazalo da sam uradila dobru stvar. Pozitice. Pola ocene više za mene nije bilo teško. Svi nastavnici, verujte, imaju. Nastavnici imaju tu potrebu. Ako nisu dali to pola ocene, to znači da ipak vode računa o dignitetu, dostojanstvu, jer tu je 30 dece u razredu. Mogu dati pola ocene više nekom ko pokaže minimum znanja i želje i volje. Da, da. A kako, što sad reći, vi ste sami rekli i volio bi da pomenjemo i pozitivne primere i jasno je da ljudima koji rade ovakve stvari, ja se nadam da ih je manje nego ovih... Pa jeste ih manje, ne preterujemo. Ali kako se njima obratiti sada? Evo, baš primjer od jutra s komšinicom. Njena ćerka je dečaka nekog mazala, nekog boju licu i sad majka tog dečaka šalje jako ružne, preteće poruke, obračunaću se ja sa tobom. Kako se sad obratiti ovim još uvijek relativno normalnim roditeljima u ovom društvu? Kako izdržati sve te pritiske? Što čak nije pitanje samo za vas. Ne, nije, ovo više za struku. Znate šta? Kako se održati u ovom društvu? Znate šta, 95% porodica i ljudi ipak neguje neke standarde koje svi mi uvažavamo i u porukama vaspitnim i u reakcijama, ali mnogo je i 5%, i to je mnogo. Da nastave.
to što radi da nastavi. Ana Mirković, vaša koleginica u nekom delu, kaže, treba da naučimo našu decu jedno od tri stvari koje treba da naučimo, da su empatični, da uvek učestvuju u tuđem problemu, ako mogu nešto da pridodaju. Ja ću tu da stanem. Koliko su se drugi roditelji ovog trenutka kada se sve ovo izdešavalo, koliko su bili svesni i koliko su vam oni dali podršku? Veliki broj, verujte. Jer je to jako bitno. U prodavnici, na ulici, ispred zgrade gde živim, pa evo sad ovde dok sam ulazila kod vas, ljudi prilaze i prvo kažu ovo je zaista unikum. Prvo osuda, drugo smatraju da je društvo, da je država ipak ovaj put reagovala i promptnije i nešto adekvatnije. Razumeju i neke razlike o kojima ste vi ovde govorili u reakcijama. Smatraju, imaju potrebu da pomognu. Jer znate šta, ako se ne uključe komšije, ujaci, strine, starije braće, sestre u sve ovo, naš razgovor danas nema nikakvu svrhu. Ajte ja vas da pitam. Je li vi kao Ministarstvo obrazovanja nekada date neku pridiku na televiziji u krugu političkom u kome se krećete, u krugu njihovih nastojanja da brane svoje teme? Pa tu vidimo i brutalnost i lakrdiju od onoga kako se neki odgovorni obraćaju jedni drugima, trebaju da nam budu primjer, da kažete kao Ministarstvo obrazovanja, nemojte ovako, ovo daje primjer deci sa kojima mi posle treba da radimo i da im objasnimo kako život nije takav, a oni, evo, od najodgovornijih vide da život u stvari nije ono što i mi pričamo. Dobro, naravno da odgovornost... Pitam u stvari kako to funkcioniš, uopšte ne znam. Samo da vam kažem, odgovornost najodgovornijih za izgovorenu reč i za ponašanje je veća nego prosečnog običnog čoveka. Ali građani imaju mehanizam da kazne. Na izborima neću da te biram. Ali ne znam kako drugačije. Ne znam ja, ali dobro ste rekli, nema šta. Evo, pozivam građane da nas ocenjuju i da nas kažnjavaju. Zaista. Jer znate šta, niko od nas nije došao u neku poziciju, ne znam, ministra, predsjednika, ispadobranca nekog došao pa skočio pa rekao ja sam taj. Građani imaju mogućnost da oni često iz ideje da ne znaju šta će sa tim svojim najvećim pravom, a to je da dođu i da izaberu, često procesuiraju svoje nezadovoljstvo upravo na ove načine koje smo videli. Prema profesorima, prema nastavnicima, prema deci. Ali prema najmanje zaslužnim. Najmanje krivima. E pa to sam hteo da kažem. Znate šta, onaj ulični policajac apsolutno nije odgovoran ni za šta savjesno radi svoj posao. Ta učiteljica, nastavnica muzičko koja je reagovala na elektronsku cigaretu, a šta je trebalo da uradi? Da aplaudira kad vidi učenika. I to da vas pitam. Znate koliko je bilo, toliko smo pričali o tome, bili su nam puno usta hvale i stvarno za decu koje su ispred Beogradske napisala 13 tačaka. I sad vas opet sad na vruću stolicu. Ali tu ste i uvijek ste, znam da ćete doći sledeći put jer ste u stvari dobar sagovornik i vrlo ste savjesni u tome što radite. Čini nam se da puno od toga nije urađeno. Ne u okviru škole samo, u okviru društva koje je trebalo da nas brani od svega onoga što utiče na decu kad izađu iz škole. Pa čini nam se... Bilo je 1000 metara određene tamo gde se klade. Pa bilo je te cigare gde se prodaju. Pa bilo je to... Pa ako je to problem, to je vape problem, pa nema da se prodaje... Ovako, ne treba da se prode, sad sam... U okolini škole. U okolini škole. Znam, ali onaj ko će ga kupiti... Znam, znam, ali prvi korak... Slažem se. Ne može tu da se prode. Drugo, jer ovo utiče loše na decu, mada vidimo, svi snimaju te reklame, da to jeste bolest. Pa dajte, nisam vidio da je bilo ko šta uradio u prilog tome. Mislim, nije do vas, ali... Ne, nema, jeste sve, znate šta, sve što se tiče do dece je apsolutno direktna ili indirektna ingerencija Ministarstva prosvete. Naravno da ćemo morati da imamo te obrazovne časove, da povećavamo tu zdravstvenu pismenost, da pričamo o štetnosti, ali sećam se kad sam govorila o štetnosti cigareta pre mnogo godina kad sam bila mlad lekar, pa deca iz drugog razreda, poslednji slajd bude prilagođen njima, majmun puši cigaretu. A dete me pita, jel hoćete da kažete da je Tito majmun? Šta da vam kažem? A ja onda kažem, deco, da je drug Tito imao ovakve predavanja, on verovatno nikada ne bi pušio. Da drug Tito ima vaše godine, cigare mu ne bi bilo interesantno. Ne, ali hoću da kažem, svako vreme iziskuje i drugu metodologiju i drugačije poruke. I znate, činite moguće, nemoguće, ne može niko od nas da učiniti. Zato sam ja odmah se ogradila, mislim da ovo, da ministarstvo samo jedna mala tačkica
ne znam koliko se vi slažete sa mnom, ali uprkos tome što su mnogi koji su u najviše sferama društva na mestima kojima su, ima tu pristojnog sveta, naravno, ali ima i pripadnika vodećih funkcija koji se ponašaju krajnje neprimjereno. I nekako mi imamo utisak da smo svi stekli. E sad teško... Prozivajte ih. Ma ne zanimajte nas. Mi sve vreme radimo. Prozivajte vas. Evo sad, svaka emisija, svaka emisija na nacionalnom kanalu gde se predstavnici četiri različite stranke sastanu, dovedena su situaciju da prvo ništa ne čujemo. Da tu samo pljušte uvrede, nema nikakvih konkretnih izjava, a ono što se nalazi kao model ponašanja je samo omalovažiti drugoga, a ne dati neku korisnu ideju. I to se nekako prihvata kao brutalnost koja ulazi... E sad nemojte da se ljutite, ali dali ste opoziciji fantastičnu sugestiju kako da se ponašaju. Ne kritikuju druge, nego daj svoju opoziciju. A vlasti, ti si vlasti, moraš biti odgovorniji od opozicije. Tako je. Ali ne samo to, nije uopšte više važno da li pozicija, opozicija, futbaler, pevačica. Nije čak ni to. Ali deca u današnjem društvu stiču utisak, pa čekaj, vidi, ovo ima vilo, ima auto, ručao skupim restoranima, a on se ponaša tako kako se ponaša, pa znači ovo je put kako treba da se ponaša. Da bih ja imao vilu, ja treba tako da se ponaša. Nisam mislio da ih ima ekskluzivitet ni jedni ni drugi da budu ti. Ali ono što jeste, evo sada ću da specifikujem, kada imaš vlast i poziciju, onda drugačije reaguješ i moć. To je, ne, ali sa druge strane, i sa bilo koje strane. A sa druge strane vide nastavnicu, ja se sećam još u vreme moje gimnazije, moja učiteljica koja žena vadi račune, očajna, ne može da poplaća račune za info. Empatiju, ali podsmevalo je se pola razreda. Nije to što ona radi, nije metodološki tačno, ali znaju već u vrlo malo, ako deca znaju ko nosi koje patike i ko je siromašan i na osnovu toga ponižavaju vršnjake, da li su bogati ili siromašni, i kažu da bez greške znaju ko je od njih, koja kategorija. Apelujem na što veći broj škola da razmišljaju o uniformama. Tako je. Eto, apelujem, a to je njihova odluka, ne možemo narediti. Ne možete. Pa znate šta, treba menjamo zakon da naredimo. Autonomija škole treba da služi tome da škola ima svoj amblem, da škola ima svoj identitet. Da ići u jednu školu je čast, boriti se za ugled te škole. Malo moramo i na tom planu da menjamo sve ovo o čemu smo pričali. Da. Ajmo sa, iz tog plana pričali smo, niste bili tu, bila je ta situacija profesora fizičkog koji je morao da pita te apsurde. Nešto jeste teško kroz zakona, a nešto sad ne znam da li je kozmetika ili to ipak opet ulazi u neka prava koje roditelji potpisali, ne može profesor direktan kontakt sa detetom na času fizičkog. Šta ćemo s tim? Čak nikad preskače Kozlić kad bi morao učitelj da ga pridrži da se dete ne bi povredilo. Znate šta, neke odluke su apsurdne u praksi, a ja verujem da je namera početna bila pozitivna i sa idejom da se nešto reguliše. E sad, to je apsurd. Zamislite nastavnika fizičkog, dete će da padne, ja ne smijem da ga pipnem, nego će polomi ruku, pašće. To su stvarno neki apsurdi koje će život demantovati i gde će stvari morati da se menjaju, pa bilo koja konvencija da nas na to obavezuje. To kad smo rekli, bilo koja konvencija da nas obavezuje. I kada shvatamo apsurde ovog vremena, a i konvencije donesenih, kako razmišljate sada sa onim što imate u rukama i sa čim možete? Početak sledeće godine može da bude mnogo bolji, može da bude kvalitetniji. Može da bude bolji, ne usuđujem se da kažem mnogo bolji. Sa svim iskustvima koje nosimo i imamo, sa ranama koje nosimo od majske tragedije i koje još uvek jako i uvek će jako boleti, sa ovim događajima zbog kojih ste me danas pozvali, znači ja bih bila potpuno nerealna ako bih rekla početak sledeće godine je nešto novo. Početak školske godine će biti jedan korak napred ka cilju da bude dobro. I ja ću biti prezadovoljna, ali molim sve da u tome učestvujemo. Obrazovanje kao sistem, 1800 škola osnovnih i srednjih, visoko obrazovanje, predškolske ustanove, to zaista jeste stub. Zvuči prosto već izlizano stub društva, a šta radiš za taj stub? Ali zaista to je budućnost. Ta deca
koja se školuju, koja se vaspitavaju, koja stiču visoka znanja i naučna zvanja i titule i tako dalje, oni su nosioci društvenog života sutra. I naše sutra zaista zavisi od njih. I možda i te konvencije, to je ovo što se desilo i na izborima za Evropski parlament. Mnoge države, mnoga društva su shvatile da ti... Boga mi, ja mislim da je delom to bio i odgovor na posljedice nekih konvencija koje su obavezujuće, ali to je već za drugu temu. Jeste, ja sam se htjela da vidim. Slažem se. Dobro, ajmo mi sad ovako, obzirom da imate i sastanak sljedeći, ajmo ovako da specifikujemo. Prvi slučaj, država je reagovala, majka je privedena. Jeste. Sada će zakoni da daju svoje odgovor, ali institucije su reagovale. Tako je. Drugi slučaj sa roditeljima i sa ekskurzijom. Tu još uvek istražne radnje su u toku. Procenjuje se i etički i formalni i suštinski aspekt čitavog događaja. Reakcije će sigurno biti i škole i društva i niko ne može baš proći potpuno nekažnjen, ali će se delikatnost samog događaja svakako uzeti u obzir i činjenica da je interes deteta tu najbitniji. Dobro, zato o tome i ne pričamo više od onoga što možemo, jer je specifičan slučaj, ali osuđujemo agresiju roditelja. Ponašanje roditelja apsolutno osuđujemo, možemo imati nešto veći stepen razumevanja za slabu kontrolu neadekvatnog ponašanja, ali se to zove apsolutno neprihvatljivo ponašanje. Treći slučaj već? Treći slučaj, apsolutno dete će biti u određenim procedurama vaspitnih mera koje neće baš biti jednostavne, ali opet i o tome nećemo jer je maloletni. Majka, odnosno porodica deteta će raditi sa Centrom za socijalni rad po potrebi. Jesi oglasila? I sa zdravstvenim, nije se oglasila. Ne da ja znam. Nije se oglašavala javno, ne znam, i vi isto pratite, ali majka. Ne, pričamo o ovom detetu koji je pušao vape. Da, za majku pitaš da se oglasila. Da, nemam informaciju da se oglasila, ali je kontakt sa njom u školi napravljen i plan za rad sa njom. I ono što je najbitnije, deca iz tog razreda, napravljen je potpuno detaljni plan tima kako će početi njihova školska godina. Ne možemo sad ništa, kraje školske godine. Ali počet će potpuno atipično i neka bude što manje takvih situacija da počne atipično. Dobro. I ajmo sa onim što smo rekli da je lepo. I kad ima, koliko njih završava ovu godinu? 66.970. 66.970. A ima 72.000 mesta u školama. Znači, nije ta ocena, pola, jedan, dole, mesta ima, a i kako da vam kažem, evo ja ne znam za vas, ali život u stvari bez obzira na šta se spremate, može da vas odvede potpuno u nekom drugom pravcu kada je posao. I tu možete otkriti neke darove prirode za koje ne znate da ih imate i neka zadovoljstva koje vam i ne padnu u momentu upisa u školu na pamet. I gledajte sad, evo opet to pitanje. Ja ne znam da li sam dobro video, ali onaj broj dece, onaj klub, organizovanje veselja, tih predmaturskih, maturskih, onoliko alkoholisane dece sa procentom alkohola, a da su bili u klubu, da je klub bez dozvole to radio, da to nije do vas, ali to je van... Dobro, jeste na neki način do mene. Ja sam prošle godine imala krupan razlog zbog majske tragedije da zamolim da nema tih proslava uopšte. Ali nije smisla da ih nema. Ne, da nema proslava. Ali ne, prošle godine smo imali... Ali način na koji se organizuju proslave, ko ih organizuje, koji su to prostori, koji su to ugostitelji koji tu rade... Kontrolisani ili nekontrolisani? Znate, i roditelji i nastavnici škola moraju voditi računa, jer oni moraju biti involvirani u ova pitanja. Ne može neko sa strane da dođe da nam kaže nemojte tu... Pa, naravno, da ako jedno odeljenje negde organizuje bilo koju proslavu, da razredni starešina i roditelji dece tog odeljenja moraju se pitati šta se tu događa, je li to pre svega registrovano, koji su tu standardi za ponašanje, ko se uopšte tu pojavljuje. Znači, moraju oni učestvovati... I na koji način? Da, naravno. I samo, evo, uvešću taj... Puštam ovo sada. Zna se koliko sad... I oni koji bi voleli da se provedu koliko košta da bi ti popio ovo, a onda izađe taj zapis...
ne znam koliko njih sa procentom od 2, ne znam koliko promila alkohola. Kakav je to alkohol? Koji je alkohol? Šta se služilo? To je najveći problem. A to nije do vas. Da vam kažem, ono što se uvek događalo, ja sam prosto radila kao zdravstveni radnik i kad je period maturskih večeri, znamo da će doći deca i na kraju neko prvo pijanstvo velikog broja dece bude tada. Ali ako je to čist alkohol, pa to je jedna priča. A ako je to nešto što je zabranjeno za piti, onda je to i ovo je intoksikacija, ali ovo je intoksikacija sa još većim posledicama. Da, o tome ćemo isto da pričamo. Vama hvala puno. Ja se nadam da smo ovo sad izložili na najbolji mogući način i da je razgovor bio sa idejom da nade ima. Mora da postoji. Ne, nade ima. Samo da vam kažem, nade ima pre svega najveći broj dece. Očekuje da u sledećoj školskoj godini budu bezbrižni, da više nauče, da imaju više vaspitnih poruka od onih koji ih edukuju i koji na njih utiču, da se bave sportom, da vole muziku, da se zaljube. Pa šta ćemo više od toga? Pa šta ćemo više od toga? Pa ne bi samo taj ekskluzivitet da se zaljube, samo deci ostavio. A dobro, ne moraju se... Pa nemojte, ne moraju se zaljubiti samo jedni u druge. Ima ljudi koji se zaljube u muzičku numeru. E, ima. Ledena Toša Proeski. Slavice, sve osim Ledena, hvala vam puno. Doviđenja. Za ugostovanje. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.